Predstavljam vam Fagorovo posuđe za kuvanje pod visokim pritiskom, takozvani ekspres lonci. Ima u više veličina, od 4, 6, 8, 10 litara i nadalje. Izrađen je od inoksa 1810, najkvalitetniji inoks. Ovde dole je steel plak dno, koje omogućava ne samo korišćenje na indukcionoj ploči, nego možda se koristi i na plinu i na običnom šporetu. Takođe, drška je ergonomski prilagođena ruci, izrađena je od bakelita. Ono što izdvaja ovo posuđe od ostalih, to su stepeni zaštite. Prvi stepen zaštite je ovaj ventil ovde. Drugi stepen zaštite je drugi sigurnosni ventil, to je ova narandžasta tačka. Znači, ako ovde ne izađe para, izaći će ovde. Ako i ovde ne izađe para, postoji guma, to je treći stepen zaštite, koja ako dođe do visokog pritiska, ona se skupi i taj pritisak popusti, izlazi kroz ovaj otvor. U slučaju i da guma ne izdrži, ovaj deo ovde je oslabljen ovim otvorom, tako da će se on saviti i para će izaći. Hermetičkim zatvaranjem ekspres lonca postižemo da se sve hranljive materije zadrže u loncu i za vrlo kratko vreme može da se spremi ukusan obrok.